S njima ne interesuje me, bre. Volim je kurac, bre. Ne, zosno. Jasimo me ga mnogo lep. Ma šta je me briga koje su bile, šta su bile, šta su radile, bre. Ne interesuje me njegov seksualni život, bro, uopšte. Ja znam da si ti bila ili nisi bila, bre. Ovde te prozivaju non stop, bre. Šta si doživjela ovde? Ma šta, Miljan je isto govorio, bre. Dvoje. Saška je govorila. Saška je. Miki je govorio. Šta pričaš, bre? Šta pričaš? U svakoj svađi. U svakoj svađi bila prozivana. A nema veze, neću da se vraćam na to uopšte. Uopšte neću da se vraćam na to. Svi su govorili. Nisu svi, nisu svi. Da, čas izuzeta. Evo ti, ovo ti odmah rekla, sa časimo. Kija. Šta se podrazumeva, kaži mi. Šta se podrazumeva? Svetice i Bogorodice sa Čazima. S kime hoće, šta će čovjek da radi, mene ne interesuje, bre. Sa svojim životom, seksualnim i njegovim ljubavnim životom, mene ne interesuje, mene interesuje moja čeka.